april, sećam se, bio. Imala sam 3 sidne taj mesec. Samo 3 sidne. U aprilu? Cijel mesec. Ništa, nijedan drugi let, samo 3 sidne. To je tako mučenje, brate. Ja dođem iz Sidneja, ne spavam 3 dana. Ne mogu spavam, zamenjeno skoro. Pa ja zaradio pare silne. Gde si ti, dušice mala?